narodnoj sceni, s obzirom na to da kod njih prvenstvo počinje u nedelju? Pa nadamo se da će to biti naša prednost, pomalo to i priželjkujemo, jer sigurno sa svojom se nije spremalo za prvo kolo kvalifikacija i za prvo kolo prvenstva, da bude 100% spremno, jer to je objektivno nemoguće, zato što je pred njima bilo dugačko takmičenje, mnogo takmica, mi smo odigrali više i mislim da smo u boljem fizičkom stanju.